Znači, ako ste odlučili na jednu paletu boja, na primjer, ja sad imam... ajde upotrebim ovo. Recimo, imam ove dve boje. Imam Alizarin Crimson i sad, znači, to mi je primarna boja, Alizarin Crimson. Sada nađem taj Alizarin Crimson na mom čartu. To je kako vi možete vrlo lako da ustanovite koja je prava boja sa kojom treba da pomešate. Znači, prava boja s kojom treba da promešam ide kroz centar ovog Quiller Wheela na suprotnu stranu. I ta boja koju potrefite kroz centar, ovako, to je ova zelena koja se zove Viridian Green. Znači, Alizarin Crimson i Viridian Green are true compliments. Znači, to su dve komplementarne boje. Ako te dve pomešam zajedno, u punoj vrednosti boje, znači ne razblaženo, dobit ću tamnu boju. U zavisnosti od toga koliko upotrebim crvene, a koliko zelene, dobit ću ili warmer ili cooler variety of that color. E sad, ajde da to uradimo. Ok. Evo, imam, vidim da li imam ovde uopšte, pre svega, da li imam taj Viridian Green, zato što ako nemam, onda morat ću da promenim kombinaciju boja. Nije to da nemam. Ok, znači šta, upotrebit ćemo žutu i ljubičastu. Jer ovo je skoro ljubičasto, ovo nije uopšte prava Viridian Green, nije prava Alizarin. Ovde imam ove. Upotrebit ću ove druge dve boje, nemam ovaj pravu zelenu, nisam, ponovno sam samo to što je bilo u tim malim flašicama, nisam mogla nosim više. Ajde sada da vidimo, ovde imam Quinacridone Burnt Orange, koja je ovde, evo je ovde, idem i sa, evo kako pronađem sada koja mi treba. Ovde mi je Quinacridone Burnt Orange, ovde mi je centar, ovde je Cobalt Blue ili mogu da upotrebim ovu Anthraquinone Blue koju ja imam. Znači, ove dve su mi komplementarne boje. Te dve boje ću da upotrebim. Sada ovde, evo ga, to i ovu plavu. Koliko ovde još ima? Evo. Znači, to su mi dve komplementarne boje. Ako to pomešam u punoj vrednosti, sada vidite, ja samo sam pokvasila četku, da ne bi upropastila četku, ako stavite boju na suvu četku, to jako upropašćuje ovaj celu stvar. Znači, ako to sad imam ovo punu vrednost. Ovde imam ovaj moj šit na kome ću da vam pokažem. I sada ako uzmem te dve boje i pomešam, ovo je ta plava i ovo je ta Quinacridone. Pogledajte kako je ta tamna boja. Znači, nije ni plava, nije ni crvena. Ako stavim malo više Quinacridone i ovde idem, postane warmer, very dark, dark. Ali ovo je cooler i more neutral. Znači, ako jednako, otprilike jednake količine upotrebim, dobit ću neutralnu, tamnu boju, koja je skoro crna, ali nije crna. Lepša je boja nego što je crna boja. Ako stavim ovde sada malo više plave, dobit ću, ako stavim malo više plave ovde, dobit ću jako plavu boju koja je jako malo neutralizowana. Znači, ne treba tako.
E sad, da bi napravila taj chromatic grey, ja ću da dodam belu. Znači, ovde sad imam belu. E sad, u zavisnosti od toga koliko bele boje dodam, dobit ću svetliju ili tamniju. Znači, pazite sad ovo. Ovo je taj grey koji je napravljen sa ovom bojom. Ali ako dodam u to vrlo malo ove crvene, to se menja. Jeli? I sad postaje neka ovako plavičasta. Ako dodam dosta bele u to, šta se dešava sad? Dobijem ovako. Ako dodam još malo bele u to, pogledajte. Znači, od ove tri boje, znači dve boje i belo, ja sam dobila jednu kombinaciju boja. To može da ide u 10 različitih nijansi te kromatske boje. Znači, ako ja sada slikam, i to je dobro što sam sad pokazala u toj boji, jer ja sam slikala na onom platnu u te dve boje. Znači, ja mogu sada da upotrebim ovo sa belom i da slikam neku u pozadini nešto tako, ili da dodam nešto što je preko tamne pozadine one u sredini, i to će da bude veoma sinhronizovano i bit će in sync, da, tako se kaže. Znači, neće biti nešto što će biti u raskorak, nego će ići jedno sa drugim, jel tako? Tako da je, to je ono o čemu pričam. Znači, ako ste vi, na primer, rešili da slikate u te dve boje, i black i možda neka i žuta, znači, vi onda uzmete te dve boje i belu, napravite ovu pozadinu, zavisno si koliko tamno ili svetlo hoćete, i onda od ozgo posle slikate sa ove dve boje onaj imidž koji ste hteli da slikate. I onda će to sve biti veoma dobro organizovano. Ako uzmete, na primer, ovo je nešto, da, ok, i recimo da stavim malo žute u to, da vidim kako će to da izgleda. Aha, to je ono. E sad vidite šta radim kad sam kod kuće. Ja uzmem ovo, sipam unutra, to je ona medium. Mešavina. Medium, da. Medium i voda. I to razvodnje malo. E sad će to biti malo rani, jel da, cureće više nego obično, ali bez obzira, evo, imaću ovde sada... Malo ste sipali. Nema problema, da vam kažem nešto, sad ću ja to da pomešam sa ovim, uvijek se snađem. Evo. Evo, gledajte. Sad sam to pomešala sa ovom mešavinom ovde. I šta sam dobila? Pogledajte kako je to dobra boja. Za pozadinu. Zato što nije, kako se kaže, prst u oko boja. Nego je subdued color, tertiary color, koji je perfektan za pozadinu. U pozadini ne treba da bude boja koja je intenzivna. Jer onda to preovlada celu sliku, je tako? Prema tome, vi radite boju koja je tercijalna i super ide. Meni se ovo jako sviđa i ta boja ide jako dobro sa ovim bojama. Znači, možete jako dobro da, ako se doda malo više plave u ovo, onda će postati, pogledajte, opet drugačija. Sad sam tu dodala malo bele. Evo, pogledajte ovo. Znači, sve te boje idu zajedno vrlo dobro. Znači, to je ono što hoću da radite. Znači, vi uzmete vaše boje koje vi najviše volite da radite sa njima
i probate da napravite tu kromatsku grej koja će da ide uz vaše boje i koju možete koristiti često. Zato je dobro raditi sa limited palette, koji ćete da uzmete i da radite u toj paleti boja, na primjer, godinu dana, u jednom. Tri boje, black and white, celu godinu samo sa tim radite. Na taj način ćete tačno pronaći šta možete da uradite sve sa tim bojama i vidjet ćete da u suštini vama ne treba da kupujete 21 boju. Jer to je counterproductive. Treba da kupite, recimo, 6 boje black and white i that's it. I ne treba vam ništa drugo. Ali te boje treba da budu jako pažljivo izabrane. Jer ako izaberete, na primer, primarni trajad, znači lemon yellow, quinacridone ili alizarin crimson i phthalo blue, vi od toga možete napraviti sve boje na ovom krugu. Ali, to je veliki posao, jel? I treba onda gomila boje. Međutim, ako uzmete te tri i uzmete, na primjer, jedan od tertiary trajad, na primjer, ovo, ultramarine, permanent green light i cadmium red medium, i belo i crno, vi imate fantastične boje. I ništa drugo vam ne treba, ne treba trošiti pare za drugo nešto. To je neki put totalno bacanje para. E sad vidite šta radim ja. Ja, na primjer, isto tako uzmem i sad upotrebim ovo, stavim u ovo i radim teksturu. Da li na belom ili preko boje, i onda recimo u nakrst i recimo bubble wrap, isto tako. I možete da pravite, znači, teksturu bez teksturalnog materijala sa ovakvim nekim. Jedna od jako dobrih stvari za teksturu je, znate, onaj materijal što se stavi ispod tepiha, da se tepih ne klizi. Ima onako kao saće, četvrtasto. To je jako dobro. Ja sam to upotrebljavala čak i za bari lif. Utisnem i onda... Međutim, nisam više mogla da radim vajarsko, zato što ja imam oba kolena veštačka i nisam mogla da podignem stvari. Teško mi je bilo da dižem, a to je teško, kao, vidiš, ti si velik čovjek, ti možeš da podigneš stvari, a ja sam 5'3", ne mogu, ni mala sam, ne mogu da uradim to. Niska sam. Tako da sam, da, niska sam, izvinjavam se, da, da. Ovaj, tako da, evo, pogledajte, sad sam ja napravila to. E sad, to ne mora da ostane tako, sad ja kad se to osuši, mogu da uzmem i često to radim, uzmem, na primer, ovo, što je za farbanje kuća, i sad to, na primjer, stavim, napravim glaze. Znači, mogu, na primjer, u moju onu mešavinu što upotrebljam, i stavim ovo. I sad tu napravim veoma tanku, tanak, kako se kaže, sloj? Sloj. Ne sloj, nego... tanku masu boje. Tanku masu. Evo ovako. I sad vidi, ako ja pređem preko ovoga, pogledaj, e sad ovo je jako deblje i bit će malo messy, ali evo, znači, ja mogu da pređem preko ovoga i da to malo potisnem unazad. Znači, ja to mogu nekoliko puta da uradim do te mere, da, na primjer, niko više neće vidjeti od čega sam ja ovo napravio. I to je ideja. Ne da se vidi da je ovo bubble wrap pritisnuto, nego da to bude neka tekstura i da se neko pita kako je ovo urađeno, jel da? To je. Treba da bude slika da ljudi gledaju i da kažu wow, this really looks interesting. A ne, oh wow, this is really urađeno je sa
corrugated paper i sa babora. Tako da, ovo može da se upotrebljava x, y puta, ja to operem i upotrebim ponovo. I važno je da samo ubacim ovde u ovo. Znači, ovim sistemom, kad menjate dve boje komplementarne, kada se pomešaju u jakoj, mislim, intenzivno, onda bude onaj najtamniji miks tih boja. I kako dodajete više belog, čak ili može da se dodaje neka malo svetlija plava, recimo, i da to bude miks. Isto tako, ali ja više volim da radim sa belom, jer mi je onda čistija situacija, ali ne toliko da sve sad postane čoki, kako se to kaže? Mlečno. Da sve bude suviše sa belom bojom. Čok, kao kreda? Kao kreda, da bome. E, jednu stvar sam videla, u Beogradu sam bila u toj radnji Ars, što prodaje art materijal. Imali su jako puno akrilika u tubama tamo napravljeno, međutim, videla sam da jako puno tih akrilika je bilo pomešano sa belom bojom. Nemojte to da kupujete. Jer to je skupo, a ta boja, pazite, vi ne možete napraviti tamno od toga kad u tom ima belo. Nema šanse, tako. Prema tome, treba kupite tamne boje. Vi možete da ih napravite da budu svetle, ali ne možete da ih da uzmete belo ovaj svetlo i da potamnite. Može da se napravi grej kad odreš nešto, neku tamnu boju, pa će biti tamnije grao. Ali nije to to. Vama treba intenzivna tamna boja. Ako nemate kontrast u slici, onda to nije dobro. Treba da postoji kontrast. Jer kontrast je to što prvo privlači oko u sliku. To je najvažnije u nečemu. Ok, znači, to je to. Drugo sam htela da vam kažem da, na primjer... Izvinjavam se. Ako nemate, na primjer, kažete, jao, pa ja nemam te materijale sa kojima mogu da grebem i tako da je interesantno. Možete sami da napravite od ovih plastičnih kontejnera, da isečete ravnu liniju i da isečete u tome zigzag, da napravite kako god hoćete da bude ravno, pa da bude nepravilno, ne mora da bude sve jednako ono, može da bude totalno nepravilno, da bude plići zarez ili dublji zarez i tako dalje. Znači, vi sami možete da napravite. Sad sam pričala sa gospođom koja radi printing i silver point i tako dalje. Naprimer, u linoleumu možete da izdubite linoleum u nekom obliku koji želite, naprimer neka spirala ili tako nešto, i da onda stavite sa ovim boju i da stavite u akrilik neki pattern negde tu i tamo i da posle pravite glaze preko toga, tako da to postane onako interesantno, da je tek vidljivo na jednom mestu, a na drugom se više vidi i tako dalje. Znači, ideja je ono što smo rekli, repetition with variation, po nekoliko puta ponovite nešto, ali da nije vidljivo u istoj meri. Znači, to je sve što treba da se radi. Druga stvar što sam isto htela da vam kažem, što je malo važno, to će samo jedan minut da uzme, a mislim da je jako važno da se zna. Ovaj Quiller Wheel, kada budete skinuli sa interneta, ja ovo sam pokazala mojim studentima da oni to rade. Evo vidite, imam sada ovo, jel vidite tamo? Aha, vidi se, dobro. Evo ovako. Ja sam sada isekla ovaj trougao, vidite, koji je, ovo je primary triad i tu sad ima taj trougao. Imam ovde, aha, kad idete kod dentiste, tražite im da vam daju, oni imaju uvek polomljene, kako se kaže tu, ono što čiste zube i tako dalje, ima polomljeno i onda možete, to njima ne treba. Tražite im da li imaju neke polomljene alate i samo malo zatupite i imate ovo da možete upotrebiti za svašta.
možete čak i da ugrebete u linoleum sa tim, tako dalje. E sad, ja sada uzmem i pritisnem, sad sam ovo uzela, ili na primjer rajsne buse, imam rajsne buse. To sam pre neki dan išao u radnju da pitam kako se zove, jer sam zaboravio. Rajsen da se na engleskom zove thumbtack. Zaboravila sam totalno kako se zove to. I uđem u radnju i pitam, kažem, rekao, znate kako se zove ono što se upode u papir da visi na nekoj pa... Kaže, onaj što radi u papirnici ne zna ni on, zaboravio. Priđe jedna druga žena, o, kaže, to je rajsnedla. Reko, to uopšte nije srpska reč. Ajde, dobro, rajsnedlu. Evo, i na kraju sam molila ovde da mi da kupe ovo. E, sad gledajte. Pritisnemo ovo u centar ovog kruga. I sada, ako vi imate neku boju koja nije od primary, nije trš, nije secondary trier, nije tertiary trier, vi možete da napravite ovaj trougao, da ubodete rajsnedlu u sredinu i da sada okrenete to i, na primjer, vi volite boju koja se zove cadmium purple. Ali pre nego što imate ovo, vi ne znate koji je sada pravi trajer za taj cadmium purple. Kada pomerite ovo, vama ova dva druga ćoška pokazuju koji je pravi trajer. Veoma prosto. I ono što je najvažnije što sam vam rekla, što sad ovde imate napisan tačno ime boje, nema greške. Znači, ako hoćete da radite u toj boji i cobalt blue, recimo ja ne upotrebljam uopšte cobalt blue, zato što cobalt blue kada se upotrebi sa bilo kojom crvenom bojom, ne dobijete purple, nego dobijete brown. I to je nešto što vrlo često se dešava umetnicima. Pa ne znam, pomešao sam crvenu i plavu. Ma nije svaka crvena i plava jednaka. Ako u toj plavoj ima dosta crvene boje, onda dobijete brown na kraju balade. Tako da, e sad, ovo vam je pravi trajan. I sad znate koje treba da upotrebite. Vrlo je prosto kada imate ovo. Kažem, možete da skenirate sa interneta i da imate to, napravite ovo i to je toliko prosto, a to je jako dobar tool in the long term, može da se upotrebi jako dobro. Ok, to sam sad završila. Da li ima nekih pitanja? Koje su to primarne boje? Izvinjavam se što je van da. Konteksta. Primarne su lemon yellow ili cadmium yellow pale. Mislim, kad se kaže lemon yellow, onda ne znaš od kog materijala je. Ako je od kadmiuma, onda je cadmium yellow pale ili cadmium yellow light, kako god. I ovaj, ali onda ne mat boja, nije prozirna, nije transparentna, jel? Pokrivna. Molim? Pokrivna. Pokrivna, tako se zove. Pokrivna boja. O, okej, okay, okej. Okay. Nije transparentna. Nisam znala to. Pokrivna boja. Vrlo čudno. Ok. Dobro. E, znači, cadmium yellow, alizarin crimson, to je ili quinacridon crimson. Viš, sad ovde, na primer, to je jedna od onih stvari koje treba videti na ovom, i to je jako, treba proučiti ovo. Alizarin crimson, permanent rose, quinacridon rose, i quinacridon i i, da, permanent rose, quinacridon crimson i permanent alizarin crimson su sve ista boja. Razlika je u transparenci. Jedne su više transparent, druge manje. To je jedina razlika. Prema tome, ne treba vam da kupite sve te boje. Znate koliko mojih studenta ima sve te boje? Totalno nepotrebno trošenje para. Zato treba gledati u ovo i kupiti boje ovako. Onda, na primjer, ovaj phthalo blue, to je jako dobra boja za upotrebljavanje, međutim, toliko je potent color, toliko ima snagu, da to morate jako malu količinu te boje da upotrebite u nekoj smesi boja, ili ako se upotrebljava samo, ali razvodnjeno, jer inače preuzme celu sliku, bude jako loše izgleda slika.
Ultramarin je blue koja ima u sebi jako puno crvene boje. Ja lično ne upotrebljavam ultramarin blue zato što je to meni ostalo od slikanja i u akriliku, u akvarelu. Jer ultramarin blue je isto tako i sedimentarna boja. Ona je dosta onako gruba. Ako to upotrebite u početku slikanja u akvarelu i hoćete sad preko toga da slikate neku drugu boju, to napravi opšti haos. Zato što ima čestice, te čestice se skupe negde i naprave prljavu boju. Znači, ja, a i ne volim tu boju, suviše mi je jaka ultramarin blue. Tako da ja koristim ovu antraquinone blue, ili ako ne mogu to da nađem, sad su počeli da je ne proizvode u Severnoj Americi, i onda ja uzmem, kupim Thalo blue i napravim sama tu boju. Uvek može da se napravi. Tako da, so primarni trajer, lemon yellow, quinacridone, alizarin crimson i Thalo blue. Ili cyan, što zovu, je li tako? E, to su tri primarne. Od te tri možete napraviti sve na ovom okrugu. Ali treba da imate dobro oko da napravite razliku između ove zelene i tako dalje. Eto to. Hvala. Dobro. Ima neko pitanje? Bilo kako, sve jedno? Nema. Dobro. Ovo sam vam pokazala, ovo isto možete vidjeti da napravite, na primjer, na linoleumu, ali ovo ima da se kupi, znate, u kineskim radnjama da prodaju kao kakav junk, tamo možete da kupite takve stvari koje mogu da se upotrebe. Ja upotrebljavam one, znate, one mrežice od povrća i šta je znam, to upotrebljavam za teksturu. Sve, kažem vam, skupim bilo kako đubre i onda to upotrebim i bacim i... Ako mi se sviđa, uzmem ponovo crni luk u toj istoj mreži i dalje radim sa tim, jel da? Ali ovaj, ovo je, međutim, nikad ne ostavim tako. Naprimjer, ovo je kao, kako se zove, na drvetu koran, jel? Da, da. Kako se to zove? Koran drvetu. Ok, koran drvetu. E, meni je to nekako, ne znam, mislim, ne bi upotrebila. Ali možda bi upotrebila u criss-cross i napravila neki onako jako busy dizajn koji bi posle malo glazirala preko toga i ublažila i upotrebila to tako. Jednu drugu stvar sam htjela da vam pokažem, a to su ovi neki tools koji su interesantni. Ovo su rubber tips, ne znam da li ovdje ima da se kupi. Ima. Ima, jel da? U mene četiri. To, da vam kažem, to je jako praktično imati. I to ovako, na primjer, evo, ne treba više od ove tri. Ovo je kao chisel. Ne znam kako se to zove. Dleto. Izvinjavam se. Dleto. Kao dleto, da, ali nepravilno. Viš, nije jednako dleto s jedne strane i sa druge strane, nego jedno je duže, drugo kraće. Jer može da se upotrebljava ovako, ovako za tanku liniju i ovako. Možeš s tim da crtaš, a možeš da brišeš. Sad ću uraditi kad budem ono radila, jer ja ovako smatram. Ja nisam došla ovde da uradim moju neku jako lepu sliku. Ja sam došla da vam pokažem kako se radi. Tako da nije mi u cilju da ja sad tu sliku završim da bude famozna slika i da ostane ne znam šta, nego da vam pokažem kako možete da radite s ovim stvarima. Ovo je dleto koje je manje od ovoga i oštrije je. Tako da ova linija bi bila tanja od ove linije. Ovo je još manje. Znači imam u razni, kod kuće imam i onako koje ide u špic. Tako da to upotrebljavam jako mnogo kada radim layer po layer. Sloj po sloj. Jedno preko drugog onako u slojevima i onda sklanjam ili dodajem ili sklanjam boju sa ovim. Tako da, obično i dodajem i sklanjam, jer to je repetition with variation, jel tako? Znači, stalno to treba imati u vidu da se to tako radi. Ovo može neko da uzme posle i da probate kako se radi. Sad ću da presečem na pola, tako da ima za dvoje da probaju. Ovi materijali su dosta skupi i tamo kod nas. Ovo je jedan
Ovo je 22 inča sa 28 inča i to je otprilike, mislim da je $15 jedan šit. Kao što vidite, vrlo je tvrdo. I evo, pogledajte, ja to ne mogu da pocepam. Uopšte, ne dolazi u obzir. I to se samo malo iz... I jako je, materijal je neuništiv. Tako da može... I još nešto. Naprimer, ovo sada. Ako hoću da skinem, šta ja radim? Uzmem plavu pastu za zube. Ne zato što ima specijalni kvalitet, nego zato što je vidim na belom listu. I to utrljam i skinem sve ovo napolje. E sad, ne može kad je jako debel sloj. Onda može sa alkoholom da se skine. Evo, ovo ću da ovako stavim ovde, može neko da uzme. Ovaj, e da. Evo vidite, sad se ovo osušilo. Znači, to je onaj list koji smo uradili. Pre podne. A pošto sam ja to nanela sa rolerom u tankom sloju, vidite, to je suvo. I sad ja mogu preko toga da nanesem nov sloj, da skinem taj nov sloj i da se ovo vidi ispod. Ostavila sam vam ovde, samo da vam kažem, ko želi može da uzme. Kad je moj paroh u Torontu čuo da idem ovde i da ću da demonstriram za studente, oni su se spremali blagoslov za novu godinu za studente, imali su ove male ikonice, ovaj, i onda je došao i dao mi je to i kaže, evo, dragice, pa da stavite tamo za vaše studente ako hoće neko da uzme sa mojim blagoslovom. So, donela sam vam, pa ko želi neko uzme. E, dobro. Samo da se organizujem malo. Sve uprljam od farbe. Imam onaj veliki iPad Professional, zato što kad pokazujem studentima da imam veći, lepše se vidi imidž, međutim, ovaj, nisam to nosila, sada je teško mi je da nosim. Uhum. Da, samo za ideju. Ok, dobro, evo. Ono što sam jutros rekla, da kada siđem dole da radim, ne odgovaram na telefon, ne gledam poruke, ništa, dok radim to, ne dozvoljavam da imam bilo kakav interakšen. Zato što vam to skrene pažnju i vas zove neko iz banke da vam kaže da se nešto desilo i gotovo je posao, gotovo je sa radom, je tako? Mislim, nemojte to da radite. 3 sata sednete da radite, ne treba vam telefon, ne treba vam ništa. Neku finu muziku koju volite, ja stavljam Sentimientos, imam neku muziku iz Južne Amerike koju jako volim i stavim to da mi polako svira, ne su više jako i radim. Znači, važno je da se čovjek to organizuje i da ima svoje mirno vreme za to. Sad ću, upotrebit ću ovo da vidite kako radim sa tim. Inače, ponovo radim sa ovim
rolerima. To je ono što sam rekla, vidite, ja sam sada prenela ovo, da je to bilo tamo, to bi ovde mi kapljalo, a ne bi trebalo, neću mi kapljati. Znači, ja sam... Ok. Ovde imam još malo ove boje i mogu da to pomešam sa belom i da napravim nešto... Napravit ću ovde jedan mali pejzaž. Ja radim onako... sve, ne super realizam nikakav, nego onako nešto vrlo simplified imaging. Meni se to više dopada i volim tako da radim. Ovde imam suviše ovog plavog. Tek toliko da imam onaj trougao, jel da? Se ne brinem mnogo kako će boja na kraju ovde ispasti, znate. Zato što može da ispadne nešto interesantno. Treba mi nešto što će malo više da pokrije ovo, ali neću belu, nego hoću neku boju koja je više... kako se zove? Pokrivna. Pokrivna. Ok. Evo vidite, ovo više malo ide, pa ću još neku drugu. I uvek imam ispod ovoga jedan karton sa kojim mogu da prenesem i da ostavim negde da se suši, da ne moram da naginjem to. E sada, kada ste upotrebljava ovo, ne smete da pritisnete, jer onda u stvari gurate boju s jedne strane na drugu, nego idete tek toliko da dodirujete površinu slike, lako, čisto ovo, samo gurate malo po malo, da ide preko. Tako da je, to je važno, inače ćete imati suviše ovih... pravougaonika koji izgledaju kao ovaj valjak, jel da? Ok, vidite, i stalno čistim valjak da mi ostane suv. E sad, sada mogu da uvatim i da počnem da radim scraping.
Ja vam kažem, kao što sam rekla, ja samo, dobro, stavit ću malo i ove crne. Ovaj, hoću samo da vam pokažem kako ja to radim. Aj, dobro, tako je. I dosta nam treba ovog papira. Ali vidite kako sada ovo je čisto. I sad ću početi da radim scraping. Znači, krenem... Neki put stavim ispod ovoga malo lepka ovog, sad sam zaboravila da stavim, da mi ne bi se šetao ovaj. E, znači, sad ovako, znači, radim linije i slikat ću neke, kao da je neki pejzaž, na primjer, sa nekim travama, ove sad sedim ispod trave i ove trave preklapaju se preko ovog. I sad radim repetition with variation, tako. I sad se tu vide one boje koje su bile ispod. I'm scraping ono što je bilo ispod, to će da bude... I prenosim malo ovoga što je ovde. I možda ponovim negde. Tamno. Da ima opet... repetition i ponovljena boja na raznim delovima. Znači, to je samo preklop iz trave, gledam kroz to na pejzaž. Ok, to je dobro. E, sada mogu, na primer, da i ovde sa strane imam. E onda upotrebim neki put i ovaj nut ovde što je I can scrape thinner. Vidite? Znači, mogu sa ovim da ponovim, ali malo tanje linije, tako da i tu sad imam jedan variation. Znači, sve što može da se upotrebi da vam ispadne imidž kako treba, apsolutno upotrebite. Jer kad se to završi, niko neće znati da ste vi sad upotrebili taj šrak, nego će znati da tu ima neki oblik koji je interesantan. E sada, imam ovo. Sa ovim isto sada mogu malo veće listove ovde da pravim, jer je ovo veća ovaj širina. I mogu da uzmem, na primer, malo žute i da stavim ovde. Znači, stavljam žutu i tražim pozadinu koja je tamna da bi se ovo videlo, jel da? Inače, nema smisla da stavim žuto na žuto. Ne vidi se mnogo. Ali ako stavim ovde, onda se vidi malo bolje. Tu i kad imam kod kuće ono... onu boju koja je u onim flašicama, mogu da uzmem sad tu flašicu, na primer, i da napravim drops of color, da bude, recimo, kao nekom sitno cveće ili tako nešto. Ovde nemam to, isto ne mogu to da uredim. Isto tako neki put napunim boju u ovaj spritz. I to ušpricam. Znači, to je opet jedna dodatna tekstura koju mogu da uradim sa tim. Jel bi smeli alkohol na to? Ne. Za špricom. Alkohol... Čekajte, samo da vidim. Alkohol... Aha, može ovo. Alkohol šta radi je skida akrilik. Tako da to ne bi. Ali mogla bi, na primer, da stavljam... Evo, vidite. Na mašine da ovo ovako može dobro izgleda, zašto imam i ovde malo... toga. Tako da nisam uzela neku bez veze boju, nego sam uzela nešto što je već u slici. Znači ovako.
I isto tako, uzmem ovo i potpišem se. Evo tako. Tako da se taj potpis ne vidi nešto da bude prst u oko, nego je tu deo slike. Znači, e sad da vidimo. Izgleda ružno kada je na prljavoj pozadini, jel da? Ali ako malo očistimo pozadinu, onda izgleda malo bolje. Evo. Možemo da stavimo dole da se potrapišemo. Ne mogu da stavim dole, donja strana kartona je prljava i uprljaću pod. Mogu da vam okrenem, pa ako hoćete da slikate, možete. Evo, vidite kako sam uprljala ovaj. Evo. Ne mogu ni da pritisnem ovo, jer ću uprljati sliku sa prednje strane. Znači, kao što vidite, na ovaj način, ako se planira, slobodno priđite i slikajte, nemojte se stideti. Ovo je za vas da vi nešto naučite i možda imate neki referens. Kad vidite taj imidž, vi ćete se setiti šta sam ja uradila. Jeste. I sad to ne mora da znači da vi isto to treba da radite, ali možete tu tehniku da primenite za nešto drugo, je li tako? I koliko ste vi sad efektivno izgubili vremena, to jest utrošili vremena za ovu sliku? 20 minuta. To je nekako, da kažem i poente. Dokiću. Koliko sam ja imala slika, ja sam sad počela da likvidiram stvari. Jer računam, ne daj Bože, sutra nešto mi se desi, moj sin neće znati šta će od slika. Tako da sam počela da, na primer za sliku, sad sam pravila neku izložbu samo za crkvu. Rekao, ajde, oni planiraju da grade novu crkvu tamo. I ja sam rekla, evo, neka dođu ljudi i neka kupe sliku za crkvu. Sve što je ispod 100 dolara, sve dajem za donaciju. Ono što je preko 100 dolara, 30% dajem za donaciju. I skupilo se lepo para za crkvu, jel da? I to je bila moja donacija za njih. A ljudi su mogli da kupe. Ja sam napravila male slike, na primjer, ovako. 4 sa 4 inča, 3 sa 3 inča, male slike, koje su bile jako zlatne, onako, na primjer, ako uzmete jedan deo ovoga, ili čak sam, na primjer, isekla neke slike i to stavila u te ramove, od paspartu, od kartona, jako lep, to izgleda perfektno, jedno sam u parovima to sparila, tako da može da se odnese nekom kao mali poklon, i to je bilo, na primjer, 20 dolara za 200 male slike. Mislim, nisam ja to, ne znam šta, upotrebila ni vremena, ni ništa i neke drugarice su mi pomogle da to organizujem, jer je to bilo baš za tu svrhu, tako da su neke žene iz crkve mi pomogle s tim. Ali hoću da kažem, možete i vi tako da pravite male neke stvari koje su dostupne da ljude kupi za male pare, da stave u dva rama, jedan iznad drugog, na mali zid i to može vrlo lepo da izgleda u stanovima. Ne moraju slike da bude ne znam koliko skupe. Ja tamo prodajem skupe slike zato što ljudi imaju ogromne kuće i trebaju im veliki su zidovi. Trebaju im velike slike. Prema tome, to je, tamo je druga situacija, ovde ljudi imaju manje stanove. I onda može i manje slike i može vrlo lepo da se uradi. Tako da hoću da kažem, ovako nešto možete vrlo brzo. Ja na dan neki put uradim 4-5 slika. Ne ovakvih, nego, na primer, strici, nešto sa ulični prolaz. Ako završim onu, možda ću moći da vam uradim jedan da vidite. Može vrlo brzo da se urade stvari ako si organizovan i ako znaš i ako pojednostaviš sebi život s time što radiš sa ograničenim brojem boje. To je jako važno. Ok, sada ću da ostavim ovo. Sad gledam gde da ostavim. Tamo da stavimo.
Da, gledam da li je dole prljavo ili sam već obrisala. Dajte, ne, ne, ne tako. A, dobro. Da, tako, tako. I nemojte savijati, nego držite zategnuto. Ne mnogo. Ok, znači sada imamo ovu sliku što sam napravila pozadinu, jel da? Fotografišem samo tu pozadinu. Ok. Da, može da se fotografiše pozadina i onda kad uradim... Naravno da se vidi. Da. Tamo smo trebali pozadinu prvo fotografisati da bi vidjeli sliku. Znaš? Ok. Izvinjavam se. Samo da se podsjetim šta sam planirala. A već sam kod kuće počela. Ok. Evo sad ću samo da vam pokažem dve, tri slike koje sam ja uradila na Mozarta. Evo vidite, na primjer, to je jako veliko. To je... To bi trebalo kameru, prema kameri okrenuti da vidim. Da. Ovo je, na primjer, 1,80 m sa otprilike 120, tako nešto. I to je onako za jedan običan interijer u kućama tamo. Jel se vidi? O, ne vidi se dobro. Dobro. I, na primjer, ova. Zašto je tako tamno tu? Da. Evo, ovo je bolje. Da. Bolje žele. Da, bolje se vidi. E, ovaj, to je isto na temu Mozarta i kao što vidite, tu je sada taj tema ritma. Dobar dan svima. Dobar dan. Vidi, to su učenice saobraćajne škole što sam vam spominjala. A, eto, tu su mi kolege. Samo da vam kažem, kad mi je juče rekla Sunčica, doći će ovaj, studenti iz saobraćajne škole. Reko, koja koincidencija, ja sam saobraćajni inženjer. I kasnije u životu u Kanadi sam završila umetničku akademiju tamo na Univerziti u Toronto. Inače sam ovde u Beogradu završila na saobraćajnom fakultetu organizaciju saobraćaja, vazdušnog saobraćaja. Ali to tamo nisam mogla da radim, onda sam se posle preorijentisala da radim infrastrukturu za jednu veliku inženjersku firmu. Ali dobro, došli ste. E, to sam htela kažem, ovdje je sad pravi primer onog ritma što sam rekla. Znači, vidite kako ima ponavljano ritam i u crnom, i u žutom, i u drips, i kako god okrenete. Znači, to je nešto što ja vrlo, vrlo često slikam. Samo moment da pronađem neke druge slike u tom smislu. Ne znam šta, zbog ove... Nije bolje? Da, možete samo pritisniti prstom... Ok, cancel. E sad, samo povucite nadole. Opa. Ne znam zašto sad zavitla ovo to. Ovako album, ovde Novi Sad.
Ne znam, šta se dešava? Tamo, ne mogu nigde u prazno da... Da. Ok. Neće. Neće. Ok. Sad na to? Da? O. Prazno ga ne treba. Uvijek se... Tehnika dok radi, radi, a ne radi, onda je... Ubi Bože. E. Ne smem da... E, ajde sad ovo. Neće. Neće. Svaki put kada... Ok. Ajde da ponovo otvorimo. Da. Nije, otišlo je u library. Da. Ne. Ništa, znate šta, treba, ja ću skinem ovo, pa ne veze, bacit ću ovo, upotrebit ću posle nešto drugo, da pronađem, zašto je, mislim, važno je da vam pokažem o čemu se radi, jer izvinjavam se, ovaj, I think I need to reboot it. Ne. Just to confirm, you want to reset? No problem, I won't. Oh God, I hate this. I'll do it again. Okay. Okay. Imamo vremena. Okay. I'll remove this. Mislim da nešto sa ovim. Yes. Okay. Ok, e sad, samo da vam pokažem te ponovljene slike sa... Evo vidite, ovo sam uradila četiri panela, vertikalna, ovako, tako, ovako. Četiri panela vertikalna koje su double image. Sa jedne strane i sa druge strane ima image. I mislila sam da napravim ram oko toga i da napravim kao jedan onaj screen. Kao onaj paravan za podelu sobe. I sad ću to ću da uramila sam ga, već samo treba šarke da se nameste. Sa jedne strane jedan image, sa druge strane drugi. Vrlo interesantno izgleda. To je na... to je jako visoko, to je 6 fita sa otprilike foot and a half, 18 inches. Ovo, na primer, je bilo na bazi jednog zida u Alhambri u Granadi i ovo, i to je jedna sad klijentinja skoro kupila. Ovo je metar sa metar bila slika abstraktna, isto sam, nema više. Ovo je jedna od tih slika koje su abstraktne na muziku sa tim repetition, vertikalni repetition od tih, kako se kaže, drips, to kako je curalo namerno. I ovde sam dole napravila kolaž sa jutom, setila sam se reči. Ovo je metar sa metar svaki deo, znači metar sa dva metra. I to sam vrlo abstraktnu sliku koja u stvari kada on je zoom in, to izgleda kao neki brod otprilike. I to je jedna kineskinja, klijentkinja kupila od mene. Evo vidite, ovo je ovo je enkostika što sam pričala. Znači, topao vosak koji sam nanela na teksturu, uradila pozadinu, zagrela tu pozadinu i utisnula tu teksturu nazad u taj vosak,
Tako da je to postala slika, isto nemam više. Ovu sliku sam uradila na bazi, moj sin je sad skoro bio na Islandu i doneo mi je neke slike. Ja mu uvek kažem, slike mi nešto što malte ne izgleda abstraktno, pa ću ja, on je jako dobar fotografer, i onda ja upotrebim to za neke slike. Ovo sam uradila i poklonila sam za donaciju za fond Princeze Katarine u Torontu kad su skupljali za bolnicu neku ovu u Srbiju za decu. I slika je bila prodata tamo za 1200 dolara i to je bila moja donacija za fond. Evo, ovo je otprilike, ovo je sve urađeno sa tim rolerom na pozadini ovog, na platnu. Hoću da kažem, i to je nešto što može dosta brzo da se uradi, ali ja sam već imala u svojoj glavi koje boje i kako ću to da uradim. Koja podela, koliko će da bude nebo, koliko će da bude zemlja, kako ću ja to da strukturalno namestim. Znači, to. E, ovo sam htela da vam pokažem, ovo je moja interpretacija Svete petke. Metar sa metar, na teksturalnoj pozadini u ulju, sa zlatnim gold leaf od ovoga, kako se to kaže? Listići. Listići? Da, sa zlatnim listićima ovde i ovde. I tu sliku je kupila jedna moja klijentkinja, onda je neko drugi video, jao, pa su rekli, jao, mi bi, reku, prodala sam. Pa, da, može neka manja. Napravila sam manju i sad ću vam pokazati da li imam ovde. Ne znam da li imam ovde, možda nemam. A, uradila sam jednu manju tako, tako da su oni uzeli, jer im je ćerka rođena na dan Svete petke, pa su je poklonili. Hoću da kažem, znači, to su te stvari koje se urade. Ovo je, na primer, u mojoj kući, neko slikao pa mi je poslao jedna slika, ne, kao neka vazna sa nekim cvećem, ali vidite koliko je to malo boja. Znači, ima žuto, belo, malo crveno, plavo i to pomešano za ovu dole ovaj, pozadinu. Tako da, sve radim u tim određenim, evo, na primjer, ovo. Vrlo jednostavna paleta boje. Ovo sam prodala preko jednog interior dizajnera, oni se zovu Pineapple Design u Torontu. Oni prodaju jako puno mojih slika svojim klijentima, tako da je to... To je pejzaž koji je napravljen u neke tri boje samo. Ali je vrlo onako etheric, ne znam kako se to kaže na srpskom. Onako je nebulozno, ne, nije detaljno, nije ništa naročito opisano, nego je samo onako vrlo, vrlo jednostavno. Dobro, ajde sad da završim ovu sliku. Htela sam samo da pogledam. Znate, kad radim ovako, ja ću tu da napravim neko kao cveće. Ali i kad radim neko tako cveće, ja uzmem neki referens da gledam. I onda to ne radim isto tako, nego otprilike nešto slično. Tako da mogu da gledam 50 puta isti taj referens i nikad neće biti isto. I napravim i malo drugačiji, jer znam kako izgledaju te stvari. Znači, treba slikati nešto što poznajete. Što, na primjer, orhideje ja volim i imam vrlo često u kući, pa da ne mogu nikako da ih odgajim da traju. I onda dam moje komšinici i kod nje cvetaju sledeće 3 godine, kod mene ugine posle mesec dana. Pojma nemam šta ja radim. I tako da ja to, ali znam kako izgledaju. I kako izgledaju en face, kako izgledaju sa strane, kako izgledaju od ozgo i tako dalje. Tako da ja to onda upotrebim da stavim na panel. Ovo je moja slika koju sam, jel se vidi? Ne. Ne vidi se. Dobro, ne vez. Uradit ću sad ovde. Uglavnom, ovo je moja slika koju sam ja uradila ranije. Pa, otišlo. Evo ovo. Orhideje. Znači, mogu odatle da pogledam sad te orhideje i da ovde nešto na brzinu uradim. Ali će biti onako malo poluabstraktno, ali sad sam videla i ne treba mi više. Znači, treniram moju vizualnu memoriju da pogledam, zatvorim, uradim.
A to je vrlo dobra, ovaj, dobar egzesajz za bilo šta da upamtite kako se radi. Ok, e sada imam, ovo mi treba. Ovo je super, super stvar za slikanje cveća. Zato što je, vidite, jako je mekano. I sad ja mogu odavde, pogledajte, uzela sam belu boju. I ovo dole je mokro. Nema veze. To će tako da ispadne. Stvar je u tome da accidentally se desi tako dobro da vi nikad ne bi to sami smislili da tako uradite. I to je ono što je poenta stvari kad se ovako nešto radi. Znači, vi na brzinu to uradite i ispadne vrlo dobro. Evo, ovde imam neko cveće, sad ću to da nastavim. Ovde imam nešto što ne volim kako izgleda, to ću da pokrijem. I stalno čistim. Ovde mi je deo boje. Ali znate, vidite koliko odlazi boja. Ova boja nije super, tako da odlazi jako puno boje. Evo ga. I ono što je važno je da ne bude linearni dizajn za cveće, nego da ide gore, dole i tako dalje. I onda šta volim ja? Sada ide ovde belo na belo. Znači, nastavim i sad to postane deo jedne celine. I vidite kako se veoma brzo slika sa ovim i vrlo efikasno. Naravno, morate da u ruci imate taj oblik. A ako nije sasvim lepo kao ovo, na primjer, sad ću da stavim malo više bele boje povrh toga, na primjer. Ajde tako. I sada, dosta je to, to mi se dopada, sad ću ovde da stavim dve, tri kao da su pale. I sastavila sam ih sa ovim belim ovde, jel tako? Znači, I'm doing connection na bilo koji način da moja kompozicija postane united, sjedinjena, tako, dobro. E sada, sad ću ovde da stavim neku drugu boju za vazno, a mogu da stavim i belo, i neću belo. E, imam ovo žuto, ajde da stavimo žutu vaznu, mislim da će to bude dobro. Znači, neću sad neku levu boju, nego ću nešto što već imam tu. I tu vaznu neću da sad da bude, da se vide sva tri, četiri ćoška, ne treba mi to, nego ću da uzmem i da... I sad se vidi, u tome se jako lepo vidi moja tekstura, koja je... Evo, gotova sam. Ne treba ništa više. E sad, zašto sam to rekla? Zato što ne vidim gde bi sad mogla da idem. Sad ću da ostavim to i da sačekam 3-4 dana, okrenem prema zidu da ne gledam tu sliku i posle 3-4 dana ću to da izvučem napolje i da pogledam i da vidim
onda će mi upasti u pogled nešto što, bre, ovo ne valja ovde, sad ću to da doteram. Na taj način, ako stalno gledate u sliku, nećete vidjeti šta je falo. Treba odložiti izvesno vreme, posle toga pogledati i onda ćete, odmah ćemo upasti u, ili ako imate dobrog druga ili drugaricu koji su, koji će da daju jednu iskrenu kritiku, ali ne, not to criticize, kako se to zove? Da ne kritiziraju, nego da daju to, stvarno da ne, tačno, da ne kritiziraju, nego da vam daju jednu konstruktivnu kritiku šta tu nije, šta oni vide. A možda kad vam oni kažu ja vidim to i to, vi ćete da mislite ja nisam to htela da pokažem, znači treba nešto da uradim da to sklonim odatle, da se to ne vidi. Ključna stvar što hoću da vam kažem je da kada popravljate nešto, nemojte što ono kažu da brišete, jer to se uvek vidi, nego dodajte neki oblik od ozgo i onda ćete popraviti celu stvar, a bit će, izgledaće namerno, izgledaće sasvim normalno. Kad počnete da brišete i da zaokružujete, da nešto udenete, to ne valja. Onda to ne izgleda dobro. Tako da uvek savjetujem, na primjer, ja sam videla, bila sam na izložbi u Otavi, imali su izložbu, sad ne mogu setim, matora sam pa mi odlaze imena, jedan poznati francuski slikar koji u suštini bio slikar pejzaža. I u toj izložbi bilo je 145 slika, između ostalog su stavili nekoliko njegovih portreta i figura. Bile su grozne. Pojem nema zašto su to stavili. I onda vidite kako je popravljao i kako ide okolo onoga da bi popravio i sad se to sve vidi, to što je bilo okolo, totalno bez veze. A pejzaži su mu fenomenalni. Hoću da kažem, svako ima i dobru stranu i lošu stranu, svaki slikar ima odlične slike, ima grozne slike i što treba da se preslika, da sakriješ, da niko ne vidi, ali neki put čovjek ne može sam to da vidi, treba neko da mu kaže. Da. Tako da je to jedna od stvari koje zaista je važno imati drugove, ili na primjer da skupite, da kažete vas troje ili četvoro, ajde, mi ćemo da organizujemo grupu kritike. Jednom mesečno se nađemo i gledamo slike koje smo uradili zadnjeg meseca i kritikujemo jedne druge i kaže svako neka donese dve. Ja vrlo često radim kritike za društva umetnička. I dođu i donesu, na primjer, 100 slika. I ja to iskritikujem za 2 sata. Ali to nije kritika gde ja razgovaram sa, ja ni ne znam čija je slika. I ja odmah kažem, nemojte da mi kažete šta je tu bilo i šta ste vi radili. Nema veze. Sad je to tu i to je to. Je li tako? Nema drugo. Ne interesuje me šta je bilo. Ja gledam ono šta jeste. I onda kažem, ovaj deo je super, ovo izgleda odlično, ove boje su dobre. Ovaj deo nije tako dobro zbog toga i toga. Znači, tako i vi trebate svoje drugarici ili drugu da kažete. Ovo mi se strašno sviđa, sviđa mi se boje, sviđa mi se paleta, ne sviđa mi se tekstura koju imaš na toj slici, ili ne sviđa mi se što se ova linija vidi suviše, a nije potrebna, i tako dalje. Znači, to je jedan trening i za vas i za vaše drugove. Svako će nešto iz toga da nauči. I to je veoma važno da to radite. I da se nađete sa drugovima kojima verujete da će vam dati iskrenu ocenu situacije. Eto, to je. Sad je 2:30. A možete da ima neka pitanja, možete nešto još da me pitate šta vas interesuje, šta bi mogli da se uradi ili da se pita, da se odgovori. Samo malo glasnije, nekad ne čujem dobro. Izvinjam se, kada slikam, na primer, tokom časa, i vi ste pre onog sat vremena spomenuli vrednosti. Da. Kao, mislim, da bih proverio vrednosti, da li samo
slikam to što radim i onda stavim crno-beli filter ili da li ima bolji način da promijenim. Okej, okej, to je dobro pitanje, da. Jedna stvar, mogu da vam pokažem da demonstriram ovde, pa ćete razumeti bolje. To je odlično pitanje. Ovako da vam kažem. Crno-beli filter u stvari ne može da radi kada vi slikate u nekim intenzivnim bojama, recimo. To onda ne možeš lako da uporediš to, jel da? Nego crno-belo je, dobro, ako radiš, na primer, i u uglju ili tako nešto, onda tu vidiš očigledno šta je belo, grao, mislim, imaš možda jedno pet vrednosti svetla, je li tako? Imaš najsvetlije, drugo, treće, četvrto, peto, šest, sedam. Ako radiš u sedam različitih vrednosti svetlosti, to mora da je jako realističan imidž. Ja normalno radim, kad radim ovo, radim u tri, pogledaj. Tamno, jako svetlo, grao, basically. Nema više. To je dovoljno kada radiš nešto ovako što nije realizam, nego je jednostavno neka reprezentacija, neka slika koja dobro vidi šta je, ali nije ništa u realnosti, ali tako. E, ali kad radiš realnu sliku, onda ti treba najmanje pet vrednosti. Ako ideš u sedam, to je već jako, može bude fotorealizam u sedam vrednosti boje. Jedna stvar koju znam da mnogi rade, a to je da kada hoće da potamni boju, doda crnu. To je jako pogrešno. Ne bi trebalo to da se radi, tačno. Šta dodaš kada hoćeš da potamniš neku boju? Dodaš, mislim, pa zavisi. Ne, ne zavisi. Komplementarno. Komplementarno. Nema druge. Ako ne daš komplementarno, neće biti prava vrednost. Ima da se promeni boja. Trik u vrednosti je ovaj. Da, kada mešaš boju sa komplementarnom, sad ću da vam demonstriram, ako dodaš malo, ti si malo potamnio. Ako dodaš malo više, potamnio si malo više. Ako dodaš još više, još i tamnije. Trik je u tome da moraš oprezno da dodaješ tu boju, da ne promeniš boju, da promeniš vrednost boje. Pazi, to nije isto. Jer ti moraš da vidi, ako ja, evo sad, gledaj ovo, da ti demonstriram, gledaj. Evo. Ovde vidim svetlije moju boju kecelje. Ali ovde gde je senka, pazi, to je ista ta boja, ali je tamnija zbog toga što nema dovoljno svetla. Je tako? Da. E, to je šta treba uvek da misliš kada radiš tamniju boju. I čak i jedino što je teško, što je jako teško, je kada su boje po svojoj prirodi veoma light colors, kad su jako svetle, te boje je jako teško u stvari potamniti. Jer moraš isto upotrebljavaš komplement. Naprimer, hoćeš žutu boju, čekaj da sklonim ovo, može, jel ima tamo mesto? A ne, evo imam ovde. Evo, na ovome ću. Okej. Okej. Evo, ovde ću to da uradim. Pa, da vidim. Ajde, opet ćemo upotrebiti iste ove boje. Antakvinon Blue i Quinacridone Burnt Orange. Te su dve komplementarne. E sada, ajde da uzmem sada ovu... Evo.
uzela sam ovaj, ovo je... Evo ga. Ovo je Quinacridon Burnt Orange. Međutim, ja sam sada u tu boju već stavila malo vode. Šta to znači? Posvetljala sam je. Naspram pozadine bele, je li tako? Sad je to postalo malo belje. Ako ja to uzmem iz ovoga, evo ovako, evo gledaj. Vidiš, ovo je sad tamnije, je li tako? To je originalna boja koju sam iz tube direktno stavila ovde. Ovde sam već dodala ove, kako se zove, vode. Međutim, ako uzmem i dodam u ovu boju malo bele, i gledaj, to je onda bolji prikaz. Sad ovde dodam malo više bele. I sad dodam još više bele. I još više bele. Sad sam dobila jednu, dve, tri, četiri, pet vrednosti ove boje. Tako. Sada idem u tamno. Znači, ovo sam dobila samo time što sam na tubu boje dodala belo. U malim povećanjima. Ok. Ta mala povećanja treba da budu tolika da se ipak vidi razlika između jednog i drugog ovog kvadrata, da postoji razlika u boji. E, sada ću da obrišem ovo zato što imam belo u ovome. Sada ću to da izvadim, belo. E sad, ovde imam ovu boju i ovde imam komplementarnu boju. Ovde ću da pomešam u ovo. Kompliment je ta plava boja. Ali nema dovoljno. Čekaj da vidim da li sam pokupila nešto, nisam. Ok. Evo. Ok. Znači, evo imam to i sad sam uzela malo ove plave. Ali je previše. Zaboravi ovo. Znači, ako sam preterala, uzmem ovu pređašnju boju i dodam tu. I evo, gledaj. Vidiš kako sam namestila sada da je ta tamnija od ove. Sad ako dodam u to još malo ove plave, idem ovde, sad sam dobila jedna, dve dole u tamno. Ako dodam još malo plave u ovo, dodala sam ovde, ali čekaj, popravit ću, zato što mislim da je suviše plavo. Ne mogu da idem tamnije nego ovo, jer ću promeniti boju. Znači, ja sam sad dobila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vrednosti te boje. Zato što sam dodala belo kada idem u svetlije i dodala sam komplement kada idem u tamnije. To je princip. Šta ja radim normalno? I ovo ću da vam pokažem na... Evo, kao grafikon. Evo ovako. Ovo je boja. I ovo kažem, to je boja broj 1. Ovo je boja plus one white. Ovo je boja plus two white. Ovo je boja plus three whites. And ovo je boja plus four white. Znači, četiri dela bele, jedan deo ove. To sam uradila. A sad sam ovde dodala boja plus complement. Ovde je boja plus two compliments i ovo je boja plus three compliments. To vam je jednostavno obrazac kako da radite boje. Princip je u tome da morate ono što sam vam rekla sa Quiller Wheel,
da upotrebite pravi komplement boje koju upotrebljavate. U tome je trik. I da upotrebljavate punu vrednost boje ovde i punu vrednost boje ovde i punu vrednost komplimenta ovde. Ali u maloj količini komplement da bi ovu boju promenili za samo jedan stepen u tamnoću. Onda idete iz ove boje. Vidite, pogledajte sada. Vi ste ovde, ovde imate ovo, i sad ste na ovu boju dodali još jedan deo bele, je li tako? Ovde ste na ovu boju dodali još jedan deo bele i dobili ste ovo. Ovde ste dodali jedan komplement, ovde ste dodali na ovu boju još jedan komplement, još jedan little dab. I to je princip za svaku boju kad hoćete da pravite value scale, se to zove. Znači, skala vrednosti boje. Ja bih vam savjetovala da kada imate vremena, i kad nemate puno vremena da slikate, a imate malo vremena, uzmete vaše tri omiljene boje i uradite value scale. Znači, uzmete tu boju u punoj vrednosti. Ali molim vas, nemojte da kupite boju koja već sadrži u sebi belo ili da izaberete boju koju već sadrži belo. Jer kada budete dodali komplement, dobijat ćete grao. Neće biti tamnija boja, nego će biti grao. Mislim, grade down, ne znam kako se kaže na srpskom. Siva. Ne siva, nego... Jer to više, to nije siva boja. Ovde nema sive boje. Mislim, siva u smislu našeg jezika nije ovo. Nego je... ne znam kako se kaže na srpskom. To je... zatamljena. Ovo je zatamljena ova boja. Znači, boja koja je... Ja to demonstriram u mom studiju ovako. Ugasim svetlo. I onda uzmem lampu i osvetlim objekat. I onda vidite, tamo gde objekat jako upire, gde svetlo jako upire u objekat, tu imate jako svetlu boju, imate highlight, kako se zove, sjaj, onaj gde nema boje, nego je belo praktično, iako je u stvari ispod toga crveno, recimo. I imate, i onda to zavisi od toga isto i kakva je površina tog objekta, jel da? To jako zavisi od toga. I sad, kako idete, ako je taj objekat okrugao, kako se okruglina okreće suprotno svetlu, boja postaje tamnija, jel tako? Tako da je to sada veoma zatamljeno tamo, jer ima manje svetla. Što više spuštate, imam dimer onaj. Što više spuštam dimer dole i svetla manje i manje ima, highlight nestaje i sve postaje više i više grava. Jedna stvar koju možete da upotrebite u vašem studiju ili u sobi gde radite, je kada radite jednu sliku. Znate, uvek kad svi kažu, ja nemam dobro svetlo. U stvari nema veze kako je svetlo. Zato što šta treba da radite je da u malom svetlu vidite razliku u vrednosti boje. Da vidite kontrast. Ako u zatamljenoj sobi ne vidite kontrast, to znači da slika nije dobra. Ne vidite šta je. Znate šta mislim? Uđete u sobu i pogledate u sliku i ne vidite šta je predmet slike. To znači da kontrast nije dobar u toj slici. Rasplinuo se sve. Sve je postalo jednako grao. Ako isključimo sad svetlo i nema prozora, ovo je sve će biti isto crno, tako. Nema vrednosti. Ako počnemo da dižemo svetlo, postaće sve više i više svetla i više vrednosti boje će se viđati. Tako i u tome. Znači, ako hoćete da proverite da li vam je slika dobra, jednostavno u sobi, ako je veče, otvorite vrata od recimo predsoblja, da ima malo svetla i pogledate u vašu sliku. Da li vidite šta je predmet te slike? Ako je predmet slike da vidite šta je, znači to je dobro. Znači da ste uradili vrednosti na toj slici kako treba. Ako vi ne vidite
Šta je to? Znači da nešto treba malo da se dotera. A treba da se dotera vrednost, promjena vrednosti u fokalnoj tačci slike. Znači u jednoj od one 1, 2, 3, 4 u onom preseku, zlatnom preseku. Znači to vam je nešto što stvarno, a na što stvarno treba da obratite pažnju. Vrednost, znači kontrast, a to je zavisno, kontrast zavisi od vrednosti, što znači da kontrast je tamo, najveći kontrast je tamo gde je najveća razlika između light i dark, između najsvetlijeg i najtamnijeg. I to treba da bude u fokalnoj tačci. Znači, to vam je nešto što morate da obratite pažnju. Ja se izvinjavam, hvala vam na vrlo korisnom predavanju. Sigurno će mi dosta toga značiti u budućnosti, a sada moram da idem jer imam dalje obrata. Hvala što ste bili. Prijetno. Doviđenja. Ok, ima još neko pitanje. Devojke, ništa? Jel imate neki problem, recimo? Ili da li neko hoće da mi pokaže neku sliku na vašem telefonu sa kojom imate neki problem i da vam kažem savet? Rado. Jako malo. Jako malo, jel? Jako mnogo. A, jako mnogo. Pa da vam kažem, svako ima problem, vidite. Ne, ja isto imam problem. Ostavim sliku pa gledam posle pa bi se za šta je fali. Daj pogledaj. Pa onda mi dođe drugarica pa nju pita o meni, kaže mi šta misliš o ovome. Ja, znaš šta, ovaj deo ti je suviše ovakav ili onakav i onda ja gledam. Da, upravo je ili, a ne, nije to nego je ovo drugo. Znači, može da ne bude baš to što je ona videla, nego nešto oko toga što treba da se popravi. Znači, svako ima taj problem, jer teško je videti svoj sobstveni imidž. Lako je videti tuđe i kritikovati, teško je videti svoje i kritikovati. To je problem, znate, mnogim slikarima. I to je ono što je zaista, zašto je dobro imati tako, kao što sam rekla, kružok jedan drugova sa kojima ćete raditi kritiku i tako to. Ali ako imate neki imidž koji hoćete mi pokažete, da vam dam neki savjet, rado, meni neki put moji studenti pošalju rade pa se muče s nečim pa onda kažu ja od ide ako imaš vremena pogledaj mi molim te ovo i onda ja odgovorim preko e-maila to i to ili uzmem to pa slikam i onda imam ja jedan app koji mogu da vam kažem to ako, imate neke apps za slikanje na telefonima imate? Ima na laptopu koristi. Koje? Pa Gimp i Krita. Ok. Ja ne radim mnogo... Samo ovo da... Da. Ja ne radim mnogo, na primjer, ne radim Photoshop i takve stvari. Radila sam malo, ali ne mnogo. Međutim, ima nekoliko pomoćnih apps koji, na primjer, ili, na primjer, u... Jedna stvar koja je jako dobra, ne znam da ste o tome razmišljali, to je da fotografišete vaš rad u crno-beloj tehnici, u crno-belom. Ili fotografišete i promenite sliku u crno-belu. Kada to uradite, vidjet ćete vaše vrednosti jako dobro. Jeste probali nekada to? Da. To je jako, jako dobra stvar da se uradi, jer onda vidite gde vam je dobar kontrast, gde nije. To je dobro. Onda, jedna stvar isto koju volim je quick flip. Da, you flip the image from left to right. Neki put se desi da, na primjer, slipali ste slike i sad odjednom vidite da vam sve slike idu sa desne na levu stranu. I onda mislite, ja, evo i sad i ova fotografija mi daje isti takav image. No, uradiš flip na drugu stranu i onda možeš da uradiš sada sliku, isti taj imidž, ali sa levu na desnu stranu umjesto sa desne na levu. Naprimjer, to je isto veoma ugusno. Druga stvar koja je veoma korisna,
Druga stvar koja je dobra, ima jedan besplatan app koji se zove Art Set. I šta ja volim sa tim je da, evo sad ću da vam pokažem, to je page u Art Setu. I sad uzmem i na primer ubacim u to fotografiju, fotografiju koju sam uradila u moje kući od cveta naspram jedne moje slike. I sada ja tu mogu, ovde imam paletu boja i ovde imam četku i sad izaberem deblju četku, pošto sa prstom ću da radim. U paleti boja izaberem, na primer, ovu boju. I sada kažem, ja, znaš šta, ne dopada mi se da bude pozadina ovakva, nego ću da uradim u ovoj boji. Znači, ova boja. I sada ja ovde probam kako to izgleda. Pre nego što idem da slikam. I onda kažem, ovo mi se baš sviđa. Ovo mi je lepo. Zato što mi je malo viši kontrast ovde i onda mogu ovde da izbledim i da uđem nekako u ovu boju i da blend it out. Znači, taj art set je jako dobar za to. Imate tu, na primer, vidite, imate debelu liniju, imate liniju koja je kao, izgleda kao, čekajte samo, da, ne vidi se dobro na ovoj pozadini, ima kao pastel da je, ima kao razne efekte, tako da možete da u tome probate. So, taj art set je besplatan na internetu u App Store. Znači, možete to. Onda ima još, volim Pic Collage, se zove, app, isto besplatan, koji mogu da uzmem, na primer, i da stavim, neki put mi treba, pored fotografije onoga što slikam, stavim imidž onoga što sam uradila i gledam zajedno to, jedno pored drugog. A zato što mi na ovom kompjuteru mi je to posebno imidž, je li tako, jedno pa drugo. Ja onda stavim u taj kolaž i onda pogledam to kako izgleda. To je isto, dosta je simpatično. Onda ima Art Rage, koji je isto tako besplatan app, koji isto imate svašta da radite u njemu. Evo, vidite, ima, na primer, i ovo, što možete da, vidite, sa tim rollerom možete odmah da radite te stvari. Tako da, ima tih stvari na internetu koje besplatno možete da koristite i da, na primer, napravite skice na ovome veoma brzo za nešto što hoćete da radite i u bojama koje, a sad mi se ne sviđa, mi se ovo daj zaboravit ću, znači idem samo unazad, izbrisala sam već to, stavim ovu boju i sad sa zelenom radim i tako dalje. Znači, to ide jako brzo i vrlo intuitivno, ne morate sad da učite kako se to upotrebljava, vrlo brzo se upotrebi, nije problem. So, takve neke stvari su dobre da imati i da se urade. Inače, samo da vidim šta sam, da li imam još nešto što sam htela da vam kažem, pa onda ćemo biti gotovi otprilike. Da pogledam ovde. Aha, znam. Ovo vam nisam, nisam pričala o tome, a to je, značenje i relacija između linija u ovom, u imidžu. Različite vrste linija i različita kombinacija linija različite stvari označava. Jel vidite ovo? Naprimer, ako imate ovako horizontalne linije i izrazito ovalne linije, to je više onako mirno, quiet, mislim, kao voda, znate, ono, zašto ljudi vole da sede pored jezera ili pored reke, što je to onako, ima jedan smirujući uticaj na čoveka, ali zato što je horizontala. Horizontala je umirujuća. Ovo je vertikalno, znači to je rigid, onako, konstrukcija.
ako je perpendicular jedno na upravno, jedno na drugom, to ume, to je, može da bude konstrukcija, može da bude nešto što je jako stable, da je, kako se to kaže, stabilno, stabilno. To je važno. Nešto što je ukršteno u imidžu, jako je loše imati to da se vidi, zato što taj ta tačka gde se ukrste dve linije postane najinteresantnije oko. I onda se tu oko zaustavi i to je, piši propalo, pa to. Isto tako, ako imate preterani broj criss-cross linije ovako, u jednoj tačci da se, da se premeštaju, to isto tako nije jako dobro imati u liniji. E sada, to je sve tačno ako su te linije iste vrednosti, znači iste tamnoće. Ako je jedna linija daleko svetlija od druge, onda se taj, ta tačka preseka ne vidi tako mnogo. Znači, sve je, kažem, sve zavisi od situacije. Znači, to je to. Zigzag zavisi opet kako je. Onda, na primjer, ako imate taj meander, što sam ranije pričala, zigzag u nečemu, to je jako dobro, jer objašnjava horizontalnu liniju i to je onako isto umirujuće, jer opet objašnjava horizontalu, a horizontala je umirujuće. Znači, dobro je da imate jedan takav dijagram da nađete i da to gledate i onda ćete razumeti zašto neki put kada uradite neki imidž daje vam onako nešto nije u redu, mislite nešto ne paše, nešto nisam uradila kako treba. To je verovatno zato što imate nešto što je gde je opšta gužva linija i onda to privlači pažnju i nije nešto što ste vi hteli u stvari da uradite, ali je tako ispalo. Tako da, kažem, ako odete negde da nađete symbolism of color, znači šta znači koja boja u simboličnom smislu, a simbolik uticaj linije i tako dalje, to je jako dobro polako naučiti. Kada nemate šta da radite ili nemate inspiraciju da slikate nešto ili se niste organizovali da to radite, onda nije loše uraditi tako nešto, čitati nešto o simbolizmu ili čitati nešto o... Ja verujem da ima knjiga ovde koje to tretiraju u tekstu. Negde, ja ne znam, nisam nikad čitala to na srpskom, ali kažem da je... Ima sigurno u biblioteci, možete da zamolite bibliotekara da vam nađe tako nešto. Pa onda pogledajte, ne morate pročitati tu knjigu od korica do korica, ali pogledajte neke delove koje vas interesuju i to je u redu. Je li ima neka pitanja još? Nema. Znate šta, jako vam hvala što ste došli, milo mi je da sam mogla nešto da vam pokažem od ovoga što ja radim i nadam se da od svega ovoga ćete izvući jedan savet koji možete da upotrebite u vašem radu, to bi bilo jako dobro, da jednu stvar upamtite, tako da ako hoćete možete da odete na YouTube, ukucajte d.d.gadjanski, nije dž nego dj, Gadjanski, i ja imam 4-5 videa na YouTube. Imam na ovom materijalu Painting in Watercolor i Ink. Znači, akvarel i ink. Imam korekcija stare slike, znači preko stare slike slikam nov imidž. Onda imam u akriliku neki rad. I ima jedan razgovor od jednog sat, imala sam izložbu u muzeju u Kitcheneru u Ontariju i oni su me tu intervjuisali o mom radu i o pristupu svemu tome i to je na YouTube, to je na Watson Homer Gallery. Ali ima, to se pokaže kad moje ime tamo stavite, vidjet ćete. I ima dosta mojih slika
na ovome. Ja trenutno nemam website, zato što sam, to tamo jako mnogo košta da se uradi, a ja sad hoću da završim, što kaže ono, da malo sredim to, da se rešim slika i da se rešim stvari, tako da sam već sad poklonila i neke kabinete što sam imala za slike, one, znate, one fioke za, da, da. E, i to sam ovaj, skinula. Da. Mislite, Gadijanski. Gadijanski na YouTube. E, i ovaj, hoću da kažem, ja hoću da se rešim stvari, tako da sam već počela da, prodala sam i gomilu papira koje sam imala i šta je znam. Papir, da vam kažem, jedan ovaj šit, 15, ali jedan šit onaj za watercolor painting, znači akrilik, košta oko $20. A ja sam imala toga neki 100 komada, koje mi stoje tamo. I onda sam prodala za pola cene mojim drugaricama, samo da se rešim toga, ne treba mi da mi stoji kad ne radim više. Jer ja, mojim klijenti ne kupuju toliko mnogo akvarel zato što ima staklo na sebi. A, tako da više se kupuje sada slike na platnu. A samo da vam kažem, i lakše je finansirati slike na platnu nego na akvarel. Da. I još nešto što ja sam radila ranije, što isto mislim da je jako dobro. Ako odete u, ne znam da li ovde ima negde da se kupe gotovi ramovi. Ima. Kako se zovu ti ljudi što uramljuju? Uramljivači. Dobro. Odete kod nekog toga i vidite da li imaju, na primer, 5-6 ramova iste veličine, isto gram, isti kvalitet, isti profil, jel? I probate da snizi cenu ako kupite svih 5. I onda odete na uradnju za građevinski materijal i kupite tanku šperploču ili mahagoniju tanku. Ta tanka mahagonija se normalno upotrebljava, znate, ne znam da li ovde sad to rade, tamo kod nas ima vrata koje su unutra šuplja, koje se upotrebljavaju unutar kuće, ne napolje, jel? Kupite to, to je tanko. I to vam je jako praktično zato što ipak platno zauzima mesto. Ako živite u stanu, vam je tanka ta ploča daleko lakša da imate 20 komada nego 20 platna, znate. Tako da kupite to i onda date da vam iseku ili sami isečete u veličini tih ramova. I onda slikate i posle samo pop it in i gotovo, imate lepe slike. Jer stvar je u tome, kada se slika na toj šperploči takozvanoj, onda mora da se urami, jel da? Kad se slika na platnu, ne mora da se urami. Ali opet ima sve svoje probleme, jel da? Jedno, treba ti više mesta da ih čuvaš, a drugo ti treba ram. Tako da možda kombinacija neka jednog i drugog može da radi za vas. Pogotovo ako nekada se desi da imaju, na primer, rasprodaju ramova ili šta je znam. Onda je to, mislim, kupiš ono što ti odgovara i onda kupiš veličinu tog panela da to pasuje unutra. Znači, što god možete, gde god možete da uštedite, to je vrlo važno. Još neko pitanje? Ne? Puno vam hvala što ste bili i nadam se da ćete nešto moći da upotrebite od svega ovoga i želim vam da uspete u svemu što radite i što želite da postignete. I ako hoćete nekad neki savjet, možete da mi se javite, ja ću jako rado da vam odgovorim. Moj e-mail je d.d.gadijanski@icloud.com. A nemate vizitku? Imam. Evo daću vam možda. Mislim, stvarno rado, ako hoćete da, kako se kaže, da neki savjet za sliku ili savjet, tehnički problem imate ili tako nešto,
ja ću rado da vam... Evo ovde. Ovaj, ja ću rado da vam odgovorim, nemam problema uopšte. Tako da, eto, ovaj, to je to od mene.